U ovom videu ću da vam pokažem jednu predivnu krompir salatu koju ja pravim, koja je jako ukusna, šarena krompir salata. Stavite kilogram krompira da se skuva. Krompir se jako brzo kuva za 20 minuta. I probajte ovako nožem da vidite da li je krompir kuvan, mora da bude totalno mekan. Kada se skuva krompir, stavite ga da se ohladi dobro i onda ga oljuštite potpuno. Za to vam je potrebno takođe peršun, svež peršun, takođe rotkvice, a i ne mora ako nemate, ali daju lep ukus, mladi luk koji će sitno da iseckamo, ja volim ovako na kružiće da iseckam, mladi luk i luk daje poseban ukus, onda crni luk i to koristim ovaj crveni luk i sečem ga na režnjeve ovako. Peršun iseckati sitno. Evo ovako izgleda luk na režnjeve. I tako pripremimo sve što nam je potrebno za ovu krompir salatu koja je preukusna stvarno. Količinu bilo čega možete da odredite sami. Krompir uvek isečemo ovako na krugove i stavimo u činiju gdje ćemo da pravimo salatu. I sada kada smo sve pripremili, oljuštila sam krompir i seckala, ovdje sam stavila krompir, imamo ovdje crni luk i sečen, vidite ovaj crveni, na ovako režnjeve. Imamo ovu rotku koju sam i seckala na listići, daće poseban ukus. Imamo mladi luk, vidite, koji sam također i seckala. Peršun, koji prelepo miriše. I treba nam maslinovo ulje, koje će da stavimo ovdje, ovako. Maslinovo ulje, jednu kašiku soli, i posolit ćemo ovdje malo krompir da bude slan i ukusan, malo bibera, samo malo šećera, trunčicu, evo ovako šećera, i sada ćemo to da izmutimo. U to ću dodati mladi luk i ovo ću da promešam. Također ću dodati i seckan crni luk i sada ću da dodam još maslinovog ulja. Evo vidite, to je maslinovo ulje. Skroz da se dobro promeša. Dodat ću i seckanu rotkvu. Također sve ću da promešam. Sada nam je potrebno sirće jabukovo, ja uvek koristim, možete vi koje želite, ili možete da iscedite limun također. Jedno od ta dva može. Ja ću staviti jabukovo sirće, je jako zdravo i svi volimo. I to je po ukusu.
jabukovo sirće, evo tako. I opet ću tu sve promešam. Dodat ću ovako peršuna, malo, neću sve. Tako da izmešamo tu masu, da se lepo sjedini. I sada ono najvažnije, u ovu posudu gde je krompir, stavit ću skroz ovo dozgo što smo spremili. Evo vidite kako je to divna jedna krompir salata i sada ću da samo malo promešam. Evo ovako. Da izmešam. Ako bude trebalo, posolit ćemo još malo dozgo. Sada ćemo ovaj peršun da stavimo dozgo.